Naše stranke su različite, naše stranke nisu stranke čiji će rukovodioci da se grle i ljube, naše stranke nisu nikada bile, nikada nisu ni sarađivale, a kamoli da su bile u nekakvim bližim odnosima. Mi smo razgovarali kao racionalni ljudi o onome šta nam je činiti i kako da napravimo nešto što u Srbiji može da donese rezultat. Na to smo se preokupirali i svu svoju pažnju prebacili. A nije pitanje zaborava, niko nije zaboravio, niti zaboravlja gospodin Dinkić, niti zaboravljam ja. Dakle, ali to što imate, to ste rekli, a gledate šta je ono što možete da uradite. Ako mislite da se, ne znam, neko treba da piše pokajnička pisma ili ne znam šta, pa sad treba posebno žurku da napravimo ili da se grlimo kod Tadić i Mrka, ne pada nam na pamet.